U poslednjih nekoliko nedelja Suzana Jovanović samo plače i niko ne može da je uteši. Kako se saznaje, supruga Saše Popovića ne može da se pomiri sa činjenicom da joj Brene i Boba više neće biti prve komšije, jer su rešili da prodaju kuću na Bižanskoj kosi. Brene i Boba su rešili da prodaju vilu u kojoj su godinama živjeli. Oni su umeđu vremenu kupili stan od 150 kvadrata u Beogradu na vodi. Zbrinuli su i mlađeg sina Viktora, tako da i on sad ima svoj stan. U svakom slučaju, rešili su da se odsele iz vile, jer im više nije potreban toliki prostor. Suzana Jovanović je teško podnala sve ovo, te kukav na sav glas. Breno, što si mi uradila ovo posle toliko godina? Ne želim da verujem da je ovo istina. Bila si mi kao sestra, a sad me napuštaš. Govorila je Suzana kroz suze. Za sada Saša nije prelomio, ali vidjet ćemo. Moguće je da i oni krenu za Živojinovićima, samo da bi opet bili komšije, kaže izvor.